Šta podrazumeva odgovorno vlasništvo u ovom gradu? Dakle, kako se ponašamo prema našim kućnim ljubimcima, prema drugim kućnim ljubimcima i kako neki ljudi u ovom gradu brinu o svim tim životinjama? Tačnije rečeno, dakle, kako tokom 2013. godine i poplava koje su zadesile našu zemlju su spašavali neke male kućne ljubimce, nalazili ih, spajali ponovo sa svojim vlasnicima, ali takođe, dakle, i pravili i prave video formate kroz koje daju odgovore veterinara i pružaju sve one informacije koje su vlasnicima i ljubiteljima kućnih ljubimaca jako važne. Jovana Radisavčević sa nama je ispred projekta Klinika Vet. Dobrodošla. Zdravo, Aleksandra. E sada, dakle, kada kažemo odgovorno vlasništvo, odgovorno ponašanje, šta to zapravo podrazumava? Jeste, ti si skoro sve ispričala. A dobro, ti ćeš to bolje nekako. Tako da, eto, naš koncept emisije koja već traje, proslavili smo mali jubilej, 500. emisiju i traje već 10 godina. Kroz svih 10 godina i kroz svih 500. emisije, tu je već preko 2000 priloga bilo. Cilj je bio da ukažemo na odgovorno vlasništvo, na udomljavanje, a zapravo udomljavanje jeste, da kažemo, omogućeno upravo zbog tog neodgovornog vlasništva. Dakle, verovatno negde ljudi udovoljavaju prvo željama svoje dece, nabave im kućne ljubimce. I posle šta sa njim? Posle šta sa njim, naravno, brzo shvate da je to jedna obaveza, da je to jedno živo biće o kojima treba brinuti, tako da sve te kuce i mace negde završe ili na ulici ili u azilima. Tako da, kažemo opet, Klinika Vet je dakle prva televizijski koncept, tako da kažemo, koji je brinuo o zdravlju kućnih ljubimaca pre svega, o njegovom nezi, o odgovornom vlasništvu i negde edukovali smo ljude šta znači u stvari držati kućne ljubimce, šta sve to podrazumeva, da upravo ne bi dolazila. Kako se ponašati, gde i kako šetati, kako ih lečiti ukoliko imaju neke probleme. Tu smo imali veliku pomoć naših saradnika veterinara, bilo je preko 100, ja više ne znam koliko veterinara iz zemlje, iz inostranstva, ugostili smo i neke ljude koji su dolazili ovdje iz inostranstva i pričali, tako da oni su davali savete ljudima. Veliki broj ljubitelja životinja nam se javljao je samo inicijativno postavljao pitanje, mi smo negde na ta pitanja rado odgovarali, tako da smo stvorili jedan, tako da kažemo, koncept uzročno-posledičan, dakle, oni pitaju, mi odgovaramo i to je, eto, kažemo, rezultiralo 500. emisijom. I sada vi ćete 10. juna, ako se ne varam, proslaviti, dakle, svoj 10. rođendan. Jeste, 15. izvini, tačno, jeste. U Delta City-u i također, dakle, jednom velikom žurkom i ne samo, dakle, da ste, da sada slavite, nego na neki način ste na istom mestu i udomljavali pse, također, dakle, ste pravili paketiće posebne za kućne ljubimce, birali najšmekerice, ili tako beše, dakle, psa ili kako već kućnog ljubimca. Dakle, sve negde bilo podređeno nekoj zabavi, tako da kažemo. Čak i te neke, da kažemo, tužne priče smo okretali da, eto, nađemo tim ljubimcima dom. Tako da, evo, možemo da se pohvalimo i tim novogodišnjim paketićima, to je već jedna tradicionalna žurka što u Beogradu, ali i van Beograda smo organizovali, tu dođe onako i mešanci i udomljeni psi, ali naravno i rasni, i ne samo psi, sve druge životinje. Birali smo zlatne mace, elegantne ljubice, upravo to što si rekla, šmekerice. Ponovo ove godine, 11. juna, imamo žurku u Delta City-u, biramo svakako neke zanimljive kategorije, to otprilike vlasnicima bude najzanimljivije, pa se hvala da im je maca shopping holičarka, da im je kuca, ne znam, šmekerica i tako, a u stvari ceo taj koncept ima negde to druženje zapravo, što između vlasnika, što između kućnih ljubimaca i opet to odgovorno vlasništvo na kome stalno insistiramo. Da. Kakve su dalje želje, dalje poduhvati vezani za projekat Klinika Vet, za nove video priloge, za nove odgovore na pitanja? Hoće li biti promene u radu? Pa, jedine promene što mi volimo da se pohvalimo mogu biti pozitivne. Smislili smo neke drugačije formate, zanimljivije sadržaje. Naravno, pozivamo i dalje ljude koje interesuje ta sfera kućnih ljubimaca da nam šalju njihove priče, jer toliko ima zanimljivih priča iz cele Srbije, negde iz inostranstva, što udomljenim tim psima i macama, što i njihove dogodovštine u domovima, pa mi od svega toga pravimo neke video formate koje kasnije plasiramo u našoj emisiji Klinika Vet, tako da nas očekuje ono što mi kažemo još zabavnije, ekskluzivnije vesti, naravno opet iz cele Srbije naglašavamo. Da.
kao i do sada. Šta kažeš ti, dakle, na kom je stupnju u Beogradu odgovorno vlasništvo i uopšte, dakle, mislim da sve više sedimo u kafićima gde stoji ona nalepnica pet friendly, odnosno, dakle, možemo da uđemo sa svojim ljubimcem. To se dešava i po prodavnicama i po nekim tržnim centrima, odnosno, čini mi se svim, jel? Čim možete tamo da organizujete žurke, sad to nešto kako kao prepostavljamo. Delta City je zvanično jedini dog friendly zapravo tržni centar, shopping mall. Sve više negde ljudi prepoznaju to da psi i mace nisu smetala, ono što kažu, već jednostavno daju mogućnost ljudima da sa svojim psom uđu bilo gde, ne, to ne znači da će oni tamo provoditi 24 sata, već samo da imaju tu mogućnost. I nas raduje, eto što možemo da kažemo da smo se negde pokrenuli od kad smo mi počeli da radimo, to je pre 10 godina, kada je otprilike to stvarno bila tabu tema. Kod nas sada ima sve više. Ti si svih 10 godina uključena u projekat. Yes. I evo, dakle, možeš tačno da nam kažeš. Dakle, kako su izgledali počeci i evo, čini se da cela ova emisija u tom duhu ide i smeru da nekako kad veruju ljudi u neke nove ideje i prate svoje želje, uspeju. Ne bude baš lako možda, ali bude svrsishodno. Kako ste se vi osjećali na samom početku? Jeste, upravo tako kao što si sama rekla, negde nijedan početak nije lak, tako ni nama nije bilo, ali želili smo da istrajemo u tom našem cilju i možemo da kažemo da negde jesmo, ali naravno tu se nećemo zaustaviti jer još uvijek nije naša misija završena, ići ćemo i dalje, ali eto, možemo da kažemo da smo stvarno uspjeli u mnogo čemu. Upravo ono što si spomenula na početku, možda smo na to i najponosniji, to je ta pomoć prilikom poplava 2014. godine, kada smo pravili sa portalom Pet Face tu bazu pronađenih i spašenih zapravo ljubimaca i taj čin kada su se ljubimci spajali sa svojim vlasnicima ponovo, ne znam, nekako smo najponosniji možda na to, jer mislim to i jeste bio ceo koncept priče, iako je to bila tužni povod, na kraju se sve, eto, po neke ljude završilo srećno, zahvaljujući nama i naravno još nekim ljudima koji su bili u to uključeni. Ali, eto, pre 10 godina kad smo krenuli nismo ni mogli da pretpostavimo će biti tako, tako da je to negde bilo teško, ali polako smo išli ka tome i eto, idemo i dalje. Da. I tako... Beograd i ljubimci, da zaključimo. Beograd i ljubimci. Dakle, ono što smo rekli, na kom smo stupnju, poštujemo li jedni druge? Pa možemo reći više nego inače, više nego pre, ali još uvek nedovoljno. Imamo, svakodnevno smo svedoci različitih, da kažemo, izbacivanja iz prevoza, iz restorana, iz kafića koji su inače pet friendly, pa i na ulici, znate, onako kad se sklanjaju od kućnih ljubimaca i to, ali dobro, opet, negde je bolje nego što je bilo, da ne pričamo samo o lošem, dakle, bit će još bolje, ali napredujemo, da. Dobro, hvala puno na ovim informacijama, čestitamo još jednom jubilej, 10 godina rada i tu smo da i dalje pratimo vaše aktivnosti i da pozivamo Beograđane da vole svoje ljubimce, da udomljavaju kuce, mace i da poštujemo svi jedni drugi. Hvala i vama što ste nas pozvali.